Dobar dan i pozdrav svima. Moje ime je Miroslav Zuha i ovo je video broj 4 iz serijala Male tajne mrežnog. A uspješni ljudi iskreno žele da pomognu drugome da ostvare svoje ciljeve. Sebični ljudi u ovom poslu teško mogu da uspeju zato što oni samo misle na sebe. A uspješni ljudi žele da pomognu drugome da ostvare svoje ciljeve, da kada saznamo koji su oni i šta je ljudima potrebno, da im pomognemo da do njih i dođu da ih ostvare. Mi treba da razmišljamo o tome da nam se neće pridružiti ljudi koji nas vole. To će biti možda par tih naših najbližih. Ne, nego ljudi koji će nam se priključiti zato što imaju svojih interesa, svoje potrebe, svoje ciljeve i želje. A mrežni marketing može svako zavoliti i raditi. Zato što nam pruža neograničene mogućnosti u poslovanju, na nama je samo da radimo što smo već i do sad radili, da pričamo sa ljudima, da preporučujemo proizvode koje mi koristimo, da preporučujemo drugima. Ako sve uradimo na pravi ispravan način, onda ćemo i moći da zainteresujemo te naše prijatelje, buduće kupce, buduće saradnike. I najveća stvar je u motivaciji. I zato imamo svog sponzora, svog višeg sponzora koji će da nam pomogne u postizanju, motivisanju i postizanju rezultata, jel? Oni imaju svoje razloge zašto to u nijednoj kompaniji ne postoji, nego na ovaj način gde kada učenik postane bolji od trenera, to je najbolji osjećaj, da ne? Realno gledano, najveći broj vremena mi provodimo u onom našem bivšem okruženju koji nam crpi našu energiju, naravno koje je negativno i na sve moguće načine pokušavaće da nas obeshrabri, da nas demotiviše u onome što radimo i zašto smo to počeli da radimo, a tu je naš sponsor ili instruktor, naš prijatelj koji će da nas motiviše da iz toga izađemo i da ne budemo negativni, nego pozitivni i da ovaj posao nastavimo uspešno i da radimo. Veliku važnost u našem životu imaju pohvale i instruktor ili sponsor je tu da nas pohvali u onome što smo uradili. A setite se samo sebe kada ste kao deca, kada ste bili, ili kada vas je neko zadnji put pohvalio, se možete sigurno setiti. A zar nije divan osjećaj? Pa to nemate nigde osim u mrežnom marketingu. Znači, za sav naš trud i rad je jako važno da ima ko da nas pohvali, da nas motiviše i da nas vodi napred ka našim ciljem, bima, željama i uspehu. Možete postići u životu sve što želite, samo ako pomognete određenom broju ljudi da uspeju u životu. Zig Ziglar je to rekao. Tako i ja sam ovde s ovim serijalom da pokušam da vam prenesem i da vam da pomognem i vama. Do sledećeg videa, veliki pozdrav, Miroslav, doviđenja.